Što se tiče moje imovine, a to vas najviše zanima, mogu vam saopštiti sljedeće. Sve što imam, ostavljam samom sebi. Kome, bre, ostavlja? Sebi. A koliki je moj deo? Ovoliki. Ako si lud, nisi glup. Čuješ šta piše? Pa šta onda, znači ja nisam dobio ništa, jeli? Pa ne može to tako! Ja hoću da znam šta meni pripada! Svašta zbudovom se čuje. Upamtit ćete vi mene! Hoćete!